glavi neke lepe pametne veze u vašim glavicama i onda budeš pametniji kad se probudiš. Dobro, to naravno ako ne pustiš zvuke motorne testere dok spavaš, onda ćeš samo dobiti umorne i ljute ukućene, jel tako? E, pogledajte zato šta za našu sledeću priču znači upravo muzika i pripremite se za nalet muzičke energije. Kreativni M Kutak danas je mesto gde ćemo se družiti uz muziku, svirati bubnjeve, pevati u horu. Hajde da vidimo kako to izgleda. Ovde ima 3 časa u jednoj nedelji. Električna, gitara akustična i ovo pevanje, muzičko pismenjavanje. I koja ti se gitara najviše sviđa i kako si shvatila da ti se uopšte sviđa da sviraš neki žičan instrument? Kad sam bila mala, imali smo jednu gitaru kod moje bake. Jako sam voljela da je čačkam i da sviram, iako to nije bila uopšte muzika. Ja sam odvek voljela gitaru i onda je mama odlučila da me upiše ovde i svidela mi se. Pre 4 godine učio da pevam i hteo sam da sviram onda gitaru. Tako kad sam voljela da je slušam i da slušam preko YouTube-a kako sviraju ljudi gitaru. Htela sam da je pređem, ali nije bilo mesta, pa sam morao violončelo i nisam prošao, pa sam odlučio da ovde pređem i da naučim da sviram gitaru. Od tad sam uvek voleo muziku da slušam i da pevam uz nju i da sviram ritam. Pre sam s tatom lupao ritam, ali sad kad imam gitaru ja sviram, on lupa ritam. Pa smo ja i on sad jako dobri uz to. Taj neki princip sam ja osetio da je u stvari jako bitan za ovaj segment, znači da deca dožive muziku, da osete i bine, da osete svirku, da osete, bili smo i kod vas gosti na novogodišnjem programu koji smo snimali, međutim ima ovi koji to mogu lepo da ponesu, da odsviraju i ovi koji ne mogu, oni se jednostavno osete kao deo te priče i na taj način potpuno, što kažem, i nemogućnostima da to nešto odsviraju, oni su doživeli muziku, što je stvari jako bitno. Tako da je po meni poenta da oni odmah ulaze u taj svet, da je odmah osete i da je to stvari dobra podloga za njihovo osvešćivanje stvari i tog dela muzičke, da bi u stvari se pokrenuli, da ih možda nešto i zanima. Kako je bitno da čuješ ove druge oko sebe kad sviraš? Pa bitno je jer smo mi glavni u bendu i mi dajemo ritam. A ako nema ritma? Propast. Bude nekada mislite da je pesma laka zato što vam se sviđa, a kad krenete da je pevate možda je vokalno teška? Pa da, desi se. Pa i meni se nekad dešavalo. I kako onda to savladate? Pa, malo vežbam i onda se to popravi. Ja kući poslušam par puta baš originalnu pesmu i slušam kako ljudi pevaju i onda pokušam to nekako da prekopiram i onda tako mi bude lakše. Poslušam par puta i vidim kako to izgleda i onda probam i ja tako. Znači, dobar glas se vežba, s njim se ne rađa samo, može da se uvežba? Pa, da. Ne. Nekad su i u genima, ti možda naslediš tu muzičku sposobu, kao što su i mnogi pevači, oni su naslijedili od nekog. Možda se bavi muzikom, ključ je u vežbi, treba samo vežbati i... A ti geni, oni se tek tako malo pomognu da te naprave... Da budeš slavan. A i lepo je kad imaš nekoga pored sebe ko zna da muziku i ko može da te iskritikuje ako loš i može da ti pomogne da popraviš to. I ko te voli. Eto, a
Ako ste se razbrdali, ako ste se nasmejali, ako ste uživali u muzici i uživate u muzici, još više ćete uživati sada sa nama ovde u studiju. Glavni akteri prethodne priče sede u našim lazy bagovima. Ćao svima, ćao društvo. Ćao. I jao, vidi kako se vi ovde, kako ste nam ulepšali odmah ovde studio. Ali evo, ja ću da prvo predstavim Peđu, pošto je Peđa najstariji i jedini nema na sebi crvenu majicu. Peđa, ćao. Ćao, ćao. I kažite nama, ko ste vi? Šta ste vi došli ovde kod nas? Pa mi smo jedna malo čudna ekipa koja voli da se bavi muzikom. Na jedan potpuno kreativni način, na jedno lepo druženje. I tako smo se i okupili od malih do velikih i onda tako zajedno delimo tu ljubav prema muzici. I to, boga mi, neka rock muzika ne povezuje to svako sa decom. Naprimjer, ja povezujem. Pa, znate što, ja sam shvatio da deca su malo ispred nas i da su u stvari oni naši roditelji. Tako da oni šta čuči u njima, to teško mi je možemo da otkrijemo. I onda kroz ovaj naš kutak, jedan kreativni, jednostavno pokušavamo da im uđemo u njihove dušice, njihove glavice i da jednostavno iščupamo to što se njima sviđa i to im onda bukvalno i dajemo. Nekad nisu u mogućnosti baš da odsviraju i da to izvedu, ali je lepo da se bave sa time i mislim da je to jako bitan moment gde se oni razvijaju. Razvijaju, jeste. Evo, ja ću da pitam prvo ovako Jovana i Iris. Jovane i Iris, čao i hvala što ste nam ovde došli. Koliko dugo već idete u kreativni M kutak? Ja mislim možda godinu dana. Možda godinu dana. I šta si, na primjer, ti naučio Jovana za tih godinu dana? Pa svašta. A šta, daj nam nešto kaži, šta se tamo dešava? Jesi si naučio dirigovanje? Ne. Ne, nego šta? Neke instrumente? Pa da, sviramo gitaru, sviraju se razni instrumenti. I tako to nije nešto, kreneš u muzičku školu pa učiš jedan instrument, sviraš flautu sve vreme, nego i gitara, videli smo u ovom prilogu, bubanj. Da. Je li tako? Je li to zabavno? To bude bučno? Da. Iris? Pa, kad sve zajedno ide, onda bude glasno, ali i lepo. Je li tako? Ne bude ono otpašće mi uši od galame, nego bude ura, je li tako? Lepo. A slušate vi Peđu, da ja čujem vas? Da. A kako ga čujete kad je buka i vi svi galamite i svirate i lupate u bubnjeve, kako čujete Peđu? Pa... Pa to malo teže, je li da mora Peđa da daje neke dimne signale, priznajte. Zašto je zabavno ići u kreativni M kutak? Pa zato što se tamo zabavljamo, sviramo zajedno, idemo na razne koncerte. Aha, ja sam čula, Iris. Ne, ajde da pitam malo ove mlađe, važi. Da vidim, tu su mi Đurđe i Branko, čao. Čao. Da ja čujem nešto. Da li ste vi sa svojih koliko godina, koliko Đurđe imaš godina? Četiri. Četiri, ja sam mislila šest. A ti, Branko, koliko imaš godina? Pet. Pet? Tebe sam mislila imaš sedam, pa vi svi stalje izgledate. Vi sa svojih, eto, četiri i pet godina ste već išli na razna snimanja, jeli, ili tako? Da. Televizijska. I vi ste kod nas bili za novu godinu, na našem novogodišnjem programu, ili tako? Pa to je zaista divno. Kako je to biti na televiziji i svirati, da vas čujem, Đurđe? Lepo. A, Branko, lepo. A tebi, Đurđe? Lepo. A zašto? Šta je lepo u tome? Probaj da mi objasniš. Zato što tu pevamo i sviramo. I pevate i svirate u isto vreme? Branko, je li teško da se peva i svira u isto vreme? Ne. Ne vidim te od Mikija, moraš da ga spustiš. Ne. Nije, jel tako? A da li je teško u isto vreme igrati i pevati? Da. Da? Da? Si čuo ti ovo? Evo, Peđe, morate na tome da poradite. Dobro, nema veze. Da li, recimo, možete da kažete našim gledaocima koji nas sada gledaju, zašto biste vi njih pozvali da se oni vama možda pridruže da nauče tako nešto? Kaže Miris. Pa, ja bih pozvala... Zato što i da oni steknu tu ljubav kao i mi, prema instrumentima, muzici. I ja, što su to divno rekla. Evo, sad kad si ti rekla i pozvala tako, deco, nas je već upravo neko pozvao. Ćemo da porazgovaramo s nekim? Da. Halo, dobro jutro, ko nam se javlja? Halo, da li se čujemo? Halo. O, evo nekoga, ko se javio? Ko je? Maša. Maša? Maša. Jesi rekla Maša? Maša, da. Ajde, da svi mašemo, Maši. Mašite, Maši. Ćao, Maša. Maša, čao. Koliko imaš godina, Mašo? Devet. Devet godina. Pa ti si evo ovde starija od svih, jel tako? Koliko imaju Iris? Devet. Evo ga, ima nam ovde Jovan, devet godina. Koji je to razred? Da čujem ja, Maša, šesti? Treći. Treći, dobro, znam da je treći. Šalim se ja, pa šta? Kaži nam, molim te, da li tebi zvuči zanimljivo? Ali ti možda sviraš neki instrument? Da. Što sviraš? Harmoniku.
harmoniku, pa vidiš ti, evo nas koleginica muzičar nazvala, je li tako? Ja imam jednu pravu veliku harmoniku. Evo, vidiš šta nam kaže Branko, i on ima pravu veliku harmoniku, je li velika kao ti, Branko? Malo manje od volka. U volka, jao, kaži nam evo, kaži nam Mašo, koliko je teško svirati harmoniku, ona je ipak velika. Pa, ako znaš da sviraš, nije nešto teško, ako ne znaš što je. To što bi rekli, je li teško napraviti zvezdu na gredi, pa ako znaš da je napraviš, nije teško. Mora puno da se vežba, je li tako, Mašo? Da. Da, to je lepo. A vidi ti da te pitam ja nešto, Mašo. Ovde naši gosti u studiju imaju neke poklone za naše gledalce. Raširite poklone. Ajde. Iris, raširi poklon. I? Kod Đurđe je drugi poklon. Šta misliš ti o jednoj majici na tvoju adresu, jeli Mašo? Majka. Jel može jedna majica? Jo, mislim, ova veća da je za tebe. Evo ga, vidi, nameštamo ti sve da uživaš sa bubnjevima. Jel to dobra ideja? Da. Jaj, divno, Mašo. Divno. Ajde ti nama samo reci zašto voliš muziku. To nam je nekako tema današnje emisije. Volim muziku zato što uživam kad je slušam i kapsiram. A, pa ja sam sve čula. Ajde, ćemo da mašemo, Maši. Može. Maši, Ćao, Mašo. Ćao, Mašo, hvala što si nam se javila. Ostani na telefonskoj liniji da ostaviš svoje podatke, važi? Miki Mase. Ćao, Mašo. Ćao, Mašo. Ćao, Ćao. I ja samo moraš malo, još malo sa vama. Kakvi su vaši planovi? Kako, recimo, kada neko može da dođe da vas vidi, ili imate neki možda godišnji koncert ili nešto, u tom smislu neki javni čas? Pa u su... Ne, noćilo su... Šta? Bili su gosti kod mene noći. Moji su ti bili svirao nešto gostima? Ne. Pevao, pevao. Ja želim macu. Ti želiš macu, ovo što je bilo ovde kod nas? Ali smo pravili ludilo. Ludilo ste pravili, blago mami i tati. Zato što je bila s macu. Sigurno su mnogo srećni, ali evo da pitamo Peđu, gde mogu možda roditelji da prvo gde da dovedu decu, a i gde da vide vaš rad? U suštini, pošto se bavim muzikom i mislim da je poenta u stvari to što oni dobiju u sebi i što imaju da iznesu, da jednostavno prezentuju drugima i da drugi čuju da je nam to u stvari jedini cilj. Jer onda se zaista bavim muzikom, ne odgovaramo niti za ocene, niti odgovaramo da roditelji to sad moraju nešto da ocenjuju, niti okolina, nego prosto mi na kom nivou se ko nađe, prosto to iznesi iz sebe i to dobijamo podršku da kažem roditelje, ali na neki način smatrao sam svi jedna porodica i da treba da utičemo na to da nam okruženje bude lepo i prijatno, a to se jednostavno počinje od malih nogu, pa tako i ovaj deo. Tako da već... Evo, Đurđe ima 4 godine, dakle, jel može i mlađe? Ja znam da ima jedna, videli smo na snimku bebu jednu koja je kod vas, jel tako? Pa sad ćemo reći kako to je organizovano, da bukvalno školica može od nekih 3 godine pa do 77. Prosto nema granice, jer muzika jednom kad se čovjek uđe u to, pored toga da li će biti lekar, advokat, završavati profesor, šta ga uopšte nebitan taj segment. Profesionalni koliko je stvari lep taj deo koji ima pored sebe, to je muzika. I da se konzumira kroz ceo život. I to je ono što u stvari treba oni da shvate. Znači da u jednom momentu imaju jednu malu oazu gde će da se sklone, a to je uvek muzika. I nije bitno da li to neko treba da ocenjuje, da gleda, nego prosto da oni uđu u sobicu, uzmu instrument, zapele i dožive muziku. U tom smislu, mi ćemo sada, da kažem, 8. marca nam se približava. Aha, ko je? I planiramo da obradujemo roditelja, a samim tim i komšiluk koji se tu nalazi, pošto planiramo da ispred naše učionice na Limanu 2, 9. marta, pošto je tad je subota, pa da izađemo lepo ispred zgrade i da tu malo zasviramo, da oni u stvari vide to što rade. Eto, to nam je... A pa to ćemo se družiti sigurno. Pa obavezno. Mislim, ja sam na Limanu 1, svakako mi je blizu. A subotom posle misije, nemojte samo pre 10. Neću, ne, planiramo oko 12, tako da... Sve smo se dogovorili. Ej, deco, Branko, Đurđa, hoćemo da porazgovaramo mi još sa nekim. Šta mislite? Ja vidim da se vi sjajno zabavljate ovde kod nas u studiju, ali da vidimo ko nas je još pozvao, ali može? Da. Dobro jutro, ko je to nazvao naš broj telefona? Je to Miki. Čekaj, pa ne, čujem ja, izvini, Branko nam ovde nešto galami. Ko se javlja? Vera. Vera, čao. Šta si rekla, Vera? Sećam se ja da smo mi razgovarali. Koliko imaš godina? 6,5. 6,5, to je... A u aprilu ću 7. U aprilu 7, pa to već možeš da kažeš da imaš 7 godina. Vera, ti voliš muziku?
Pa, volim, ja sebe pravim čak i u sobi, pošto imam svoju gitaru. Imaš svoju gitaru? Pa znaš i da je sviraš ili onako voliš da se zabavljaš njom? Pa, znam i da... Znam, učim ja ovako tek sa svojim nekim izmišljenim. Sa izmišljenim, pa Peđe, to takođe može. Sve može. Sve može, važno da je muzika. Kontakt s muzikom je jako divan, kako god. Jao, sjajno. Evo, da pitam ja Iris ili Jovana, šta biste vi rekli našoj slušateljki, odnosno da kažem gledateljki, Veri, da li bi možda ona mogla da vam se pridruži ako već ima gitaru? To... Pa, mogla bi. Mogla bi da vam se pridruži, jel? Mogla bi sa nama da uči da svira. A da vas pitam, evo, Vera, da pitamo tamo naše drugare u studiju, je li to morate da imate svoje instrumente koje dovedete ili imate neke peđine pa na njim? Imamo i peđine, a može i da se kupi svoje. Može i svoje, je li tako? Da se vežba kući. Je li ti, Jovana, imaš neki svoj instrument? Da, dve gitare. Imaš dve gitare? Električna i akustična. 9 godina i dve gitare, Boga mi se. A ti, Iris? Isto imam dve gitare. I ti imaš dve. A evo, ti, Vera, rekla si imaš jednu gitaru, je li tako? Da, jednu i to pravu. Pravo, je li baš velika, onako velika, da je jedva držiš? Nije, ona mala, ukulele. Ma ukulele imaš, pa to je sjajno, sve si nam objasnila, divno. E, ja ću, Vera, vidiš da smo ti pripremili za molići, Đurđe, raširi majicu. Ja mislim, ako je Vera predškolac, da će to biti prava veličina za tebe, je li, Vera? Nemam pojma, ja ne nosim predškolske već neke za 10-9 godina. Koliko brzo rastem. Toliko brzo rasteš, jasno. Mi ćemo morati odbrati, pošaljemo majicu da ne izrasteš iz njeje. Smo se dogovorili, Vera? Da. Super, ostani na telefonskoj liniji, molim te, nemoj da odeš, da ostaviš svoje podatke, važi? Dobro. Gledamo se i drugim subotama. Imaš nešto da nam poručiš još ili je to to? Ne znam ja. Ali imala sam pitanje neko. Ajde, pitaj. Pitaj. Šta si htela da me pitaš, Vera? Si zaboravila? Ode, Vera. Ode, Vera. Društvo moje, da vam kažem. Ja imam. Ja kod kuće, mama moja ima gitaru i... I? Šta još, šta još? Harmoniku? Da. Stvarno? Kako sam popila, kao da sam... To sam njene. Divni ste, društvo. A ja imam bubanj i zvecku neku ovako okrugu. Oko tebe je stvarno galama blago komšijama. To bih htela da kažem, jako zanimljivo stvar. Primjer, što se tiče malih, postoji u okviru kreativnog M kutka, postoji to, mi smo to nazvali muzičko carstvo za decu od 3 do 6 godina. Gde ono stvari kada uđu u taj prvi svet, dobiju kroz jednu bajku, kroz jednu igru, dodirnu instrumente, mogu na taj način lako da se upoznaju, jer definitivno za samo sviranje instrumenta potrebno je malo da bude, da kažem, lako teže kad treba nešto se stisne, pogotovo gitara i te žičice. Tako da je onda tu otprilike neke 7. godine već oko je da se i dalje na neki način malo zavoli taj instrument. Konkretizuješ dalje. Svaka vam čast, ja sam uživala beskrajno. Ćemo se družiti ponovo? Da. Dobro, onda mašite našim gledalcima. Ćao. Mašite, ja moram da najavim sledeću priču, dogovoreno, a mi se vidimo možda 9. marta.